Prvo da kažem, jesmo uzbuđeni što s toga, mi smo gostovali svuda, da ne kažem gde je moguće da se igra, počevo od seoskih nekih domova kulture, do Beča, pa ne znam, Budimpešte i tako, da ne pričam o susedne zemlje, a ovo nam je stvarno drago da su nas prvo pozvali, da mi igramo, ne znam da li uopšte neko pozorište iz Srbije igralo na velikoj sceni. I to je za nas ono što nas baš raduje i mi smo se spremili. Vidim da je veliko interesovanje u Beogradu, vidim da dirigent dosta naših Pirotjanaca koji vole da vide naše pozorište gore, tako da očekujem i veliku posećenost. I eto, to je još jedno iskustvo i stvarno se radujemo tom gostovanju.